zaista sam izuzetno zadovoljan. Počeo od saradnje sa fotografima, sa snimateljima, koreografom, šminkerom, frizerom I tako dalje. Sve je do sada pod kontrolom. I ove godine sam oficijalni fotograf takmičenja Miss Serbia. Ove godine u Porto Carras smo napravili preko 10.000 snimaka. Možete zamisliti koliko smo radili, ali smo I uživali. Kak je uvek tako I sada, pripao mi je najlepši, ali I najteži I najodgovorniji posao, stilizacija. Svi znamo da je vizualna komunikacija na prvom mestu I da je na ovakvim izborima možda čak I presudna. Kao predstavnik brenda frizerskih salona Češalj I Makaze, veliko mi je zadovoljstvo I čast što sam I u priliku da radim najlepše devojke Srbije. Inspirisan ovim predivnim mestom I našim predivnim devojkama I najteži zadaci bili su mi vrlo jednostavni I laki. Sve devojke u grupi su jako lepe, intervencije koje ja radim na njima su vrlo, vrlo minimalne, čisto da bi eto dodali malo boje, malo svežine, ali sve ostalo je kod njih perfektno. Kao supervizor, moj zadatak je da vodim računa o devojkama, da znam svaki njihov korak. Postoje određena pravila koja one moraju da poštuju, a neka od tih su da je strogo zabranjena upotreba mobilnih telefona van soba, takođe je zabranjeno I kašljanje I vrlo bitno pravilo je da nikako ne smiju da se ugoje jer svaki drugi dan imaju merenje. Tvrdim da je najljepša šminka ona koja se ne vidi. Moj zadatak je da pripremim devojke za snimanja I fotografisanja za razne editoriale I fashion događaje.